Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Kampanja za beogradske izbore je uveliko u toku. Do izbora je ostalo nešto više od mesec dana. Do sada je potvrđeno učestvovanje 11 lista, a upravo na tom, za Beograd simboličnom broju 11, nalazi se lista Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Nakon skupa u Domu omladine prethodne nedelje, lideri ove koalicije i građani su prošetali do sedišta Gradske izborne komisije i predali potrebne potpise. Od dolaska na vlast koalicije SNS i SPS 2012. godine, ovo je prvi put da je stvorena jedna velika opoziciona koalicija. Narodna stranka, Pokret slobodnih građana, Levica Srbije, Pokret za preokret, Sindikat Sloga, Udruženje novih penzionera, zatim manjine, delovi civilnog sektora, razne organizacije građana i mnogi drugi ugledni ljudi će biti deo ovog tima. Da li zaista postoji šansa da se režimu u Srbiji nanese prvi poraz? U kakvom raspoloženju protiče kampanja? Kakve rezultate očekuju 4. marta, ali i kako će izgledati Beograd i Srbija 5. marta ujutru? Večeras govore nekadašnja zamenica gradonačelnika Dragana Đilasa, gospođa Tatjana Pašić i potpredsednik Narodne stranke Nikola Jovanović. Vreme je za razotkrivanje. Dobroveče, dobrodošli. Veliko mi je zadovoljstvo. Hvala na pozivu. Što ste večeras u studiju naše televizije. Ovo je jedna specifična situacija. U svakom razotkrivanju je nešto specifično. Ovo je prvi put da gostuju najbliži saradnici lidera koalicije koja će nastupiti na izborima u Beogradu. Tatjana, vi ste nekada bili zamjenica Dragana Đilasa za vreme dok je bio gradonačelnik Beograda. Kasnije ste bili u onom privremenom organu, takozvanom. A i sada ste, naravno, deo njegove ekipe. Nikola, vi ste zapravo prvi čovek Narodne stranke kada je reč o Beogradu i beogradskim temama, ne samo po broju na listi, već i po predstavljanju programa i jedan ste od onih koji je stvarao program Narodne stranke, tako da zapravo u ovoj varijanti Vuk Jeremić i Dragan Đilas nam i nisu mnogo neophodni, bar ne u ovoj emisiji. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, da. Kako se slažete i vas dvoje međusobno, a i kakvi su odnosi u koaliciji? Evo, u samoj najavi ja sam rekao da je to zaista jedna velika koalicija, čini mi se najveća od 2012. godine i promjene vlasti. Kako funkcioniš u stvari? Ja mislim da stvari funkcionišu odlično. Mi smo se pronašli oko teme koja je zajednička, to je Beograd, bolji život u Beogradu i smena vlasti u Beogradu. I za sada saradnja ide dobro, bez obzira na sve one zlonamerne koji misle da imamo nekih problema ili da će biti nekih problema. Ne, mi smo jedinstveni u tome da želimo da smenimo vlast u Beogradu i Beograđanima omogućimo srećan život u našem glavnom gradu. Ja zato to i pitam, Nikola, jer atmosfera koja je u nedelju bila na tom prvom skupu, odnosno kada su se predavali potpisi, pokazivala je da je atmosfera jako dobra, da je energija dosta dobra. Apsolutno se slažem, bili smo tamo prisutni oboje, atmosfera jeste dobra, deluje mi kao da se ponovo javlja nada. Prvo, jedan kvalitativni iskorak uopšte u politici, a onda i u rezultat u Beogradu. Imamo sigurno najbolje kandidata za gradonačelnika koji se i dokazao, koji je izašao sa jednim zajednički sa nama konciznim, jasnim i sprovodivim programom, a takođe u toj koaliciji se nalaze neke mlade političke snage. Tu bih pre svega istakao najmlađu stranku u Srbiji, Narodnu stranku, ali i Pokret slobodnih građana sa još nekim partnerima. Tako da smo oformili jednu, sami ste rekli, široku koaliciju, ali jednu koaliciju mnogo
nove političke energije i nove političke generacije, ako mogu tako da kažem. I mi smo se trudili da osim ljudi iz vrha stranke, među našim odbornicima, među kandidatima budu i mladi ljudi i stručnjaci, da prosto i Narodna stranka bude jedan kanal da se neki novi ljudi profilišu i za Beograd i kasnije za politiku u Srbiji. Da li ste sa namerom došli do tog broja 11? Odmah sutrada na mrežama sam video da piše calling 011. Jeste namerom čekali da bi vaša lista nosila taj broj ili je to bilo slučajno? Ne znam, ja mislim da je bilo slučajno, možda i nije. Nisam baš bila upućena u koji broj jurimo, ali svakako mislim da je važno da smo podneli tu listu, da je ona prihvaćena i proglašena, tako da samo napred, da. Kako vama izgledala ta atmosfera u nedelju i ta šetnja? Neki građani, vidim, su rekli, evo ponovo šetnja, jedna zdrava atmosfera u toj šetnji. Te šetnje su u Beogradu dobro poznate, je li tako? Jesu, dobro su poznate i ja lično sam imala utisak da nešto što dugo nisam doživela, to je ta nova energija, neka pozitivna energija koja je bila i na samoj konvenciji, ali i dok smo šetali gradom i prisetila se nekih starih vremena, našetala sam se. Tako da, bilo je prilika, da, bilo je raznoraznih prilika. Kako, Nikola, protiče sam ovaj početak kampanje? Imali smo jednu strašnu stvar na početku kampanje, to je bilo ubistvo Olivera Ivanovića. Kampanja sad nekako ulazi u jednu novu fazu. Kako vama izgleda kampanja trenutno? Pa kampanja mi izgleda jako dobro. Postavili ste pitanje, mi se nismo trudili da dobijemo određeni broj na glasačkom listiću. Nama ti sitni marketinški trikovi ne trebaju. Mi imamo zaista pouzdanje i u kandidata i u naše koalicione partnere i u sam program pre svega o kojima ćemo govoriti. Tako da se uzdamo u jednu energiju i nadu koja će rasti tokom kampanje. I evo reću vam vrlo otvoreno, ja iskreno želim svakoj opozicionoj grupaciji da pređe cenzus. I ja mislim da matematika nalaže da prosto bez sabiranja svih opozicionih snaga mi teško možemo da osvojimo vlast u Beogradu. Ali ona grupacija koja ima najviše šansi i da uzdrma režim i da okupi kasnije svu opoziciju, to je ova naša koalicija oko Dragana Đilasa. Tako da vidi se i po aktivnosti tabloida i po aktivnosti njihovih kvazi analitičara i eksperata, da je njihov glavni protivnik Dragan Đilas, Vuk Jeremić i ljudi koji su u našoj koaliciji. Tako da oni su prosto svesni da smo mi jedina grupacija koja sigurno prelazi cenzus, koja ostvaruje jak rezultat i koja može biti stožer promjena u Beogradu. Meni je žao, ako dozvolite, što ne idemo u jednoj koloni. Ja smatram da je bilo besmisleno da se u sudaru sa ovakvim, ako smem da kažem, štetočinskim i nakaradnim režimom u Beogradu nismo svi okupili. Malo mi zvuče smešne ona objašnjenja da treba insistirati na nekim programskim i još manje ideološkim razlikama. Trebali smo da nastupimo zajedno, ali kad već to nije slučaj, mislim da smo uspeli da napravimo jezgro opoziciji, jedan stožer koji može i u kampanji, ali i posle kampanje da da ključan doprinos meni ove vlasti u Beogradu. Ima li, Tatjana, razlike u programu koji zastupa ekipa oko Dragana Đilasa i recimo programa koji nudi Narodna stranka ili Pokret slobodnih građana kada su u pitanju te neke ključne beogradske teme? To pitam zbog ovog Nikolinog objašnjenja da nije došlo do te još šire koalicije. Zbog čega nije došlo ako su razlike nikakve? Pa meni je također jako žao što... Izvini, govorim samo o tome da opozicija ide u više kolona. Da. I da su te neke druge kolone insistirale na, po meni, besmislenim programskim ideološkim razlikama. A ova naša kolona oko Dragana Đilasa ima jedinstven program. Narodna stranka je dala jedan značajan input, ali smo se na kraju složili oko 15 tačaka koje ćemo forsirati u kampanji. Govorit ćemo o mnogim drugim stvarima, ali oko tih 15 tačaka među nama nema apsolutno nikakve disonance. Nažalost, neke su se druge kolone pozivale na programske razlike, što mislim da nije bilo korisno. Da li su uopšte postojale te programske razlike? Ja ih ne vidim. Ja ih ne vidim. Ja zaista pratim i kolege i opozicije i vlast. Meni se čini da naša koalicija
ima sveobuhvatan, jasan program koji je sprovodiv sa jasnim brojkama i koji pokriva najvažnije aspekte Beograda. To su razvoj i bolji život ljudi u Beogradu. Ja nisam video neke epohalne ideje sa drugih strana koje su mogle da opravdaju to što ne idemo u jednoj koloni. Ali šta je tu je, ja sam prezadovoljan našom sadašnjom koalicijom i opet se pozivam na tu sjajnu energiju koja je sa početne konvencije. Dragan Đilas je takođe govorio oko toga da nije problematično ni da on ne bude kandidat za gradonačelnika, da se napravi jedno istraživanje, da se vidi ko ima najveće šanse, ipak do te neke velike koalicije nije došlo, mada kao što i Nikola rekao, ja sam to najavio, i ova koalicija deluje, čini mi se, i više od onoga što su građani u startu možda očekivali. Pa, mi se jesmo okupili, jesmo definitivno najjača opoziciona grupacija koja će izneti ove izbore. Žao mi je što se i ostali nisu priključili, jer oko osnovnih stvari koje su neophodne za bolji život Beograđana, svi se slažemo. Ili se bar 90% ljudi u Beogradu slaže da ljudi treba da rade, da imaju bolje plate, da imaju bolje uslove za život, da imate vrtiće, škole, uređen saobraćaj, čist grad. Znači, osnovne, elementarne stvari koje su neophodne za jedan pristojan život u gradu kakav je Beograd. Inače je Dragan Đilas pre dva dana, sada je to već, podneo 29 tužbi. Vi ste, Nikola, rekli da ste stalno na meti tabloida i vaš kandidat za gradonačelnika. Dakle, 29 tužbi protiv tabloida i određenih pojedinaca, nekih televizija. Kako vi vidite, kako gledate na tu stvar, jer to više došlo preko glave, pa ne može da se izdrži. To je stvarno došlo preko glave. Vi imate 2012. godinu, kada je bila jedna užasna godina za Dragana Đilasa, gde je on stvarno bio satanizovan najstrašnije od strane tabloida. I mislim da tu niko ne može ni da zaboravi. Tu je bilo 250 naslovnih strana samo u nekom kratkom periodu sa najstrašnijim optužbama, sa najstrašnijim uvredama, klevetama. Sada je počeo taj novi talas, da kažem, pojavljivanja Dragana Đilasa na naslovnim stranama u jako ružnom kontekstu. I znate kako, vi sad možete to da demantujete svaki dan, da se nešto bunite, ali možda i nemate gde da demantujete. Nisam sigurna i da je to moguće. I ovo je možda jedini način da podnesete tužbe i da dobijete te postupke na sudu. Dragan Đilas je već podneo nekoliko tužbi, dobio je novac i sav taj novac je dao u humanitarne svrhe. A onda se desilo da kad je dobio jedan postupak i hteo da uplati novac za decu ometenu razvoju u Sremčici. Onda se pojavio ministar za rad i socijalna pitanja i rekao, pa ne može to tako kako sad da Dragan Đilas uplaćuje humanitarnu pomoć sad u kampanji kad će biti kandidat za gradonačelnika, ne znajući da Dragan Đilas ceo život to radi i da je dao mnogo para pomagajući drugima. I nikada se nije time hvalio, niti je o tome govorio, kao što to ne radi ni sada u kampanji. I onda je naravno dao svojoj saradnici da uplati taj novac i novac je stigao tamo gde treba. Jer to je ono što je najvažnije. A onda se ja pitam, ko ste vi da odlučujete da li će ta deca tamo dobiti neku pomoć koja im je neophodna? Predsednik vaše stranke je takođe na udaru medija. Poslednje što se dešavalo, neću ni izgovoriti kako je to izgledalo. To su naslovne strane koje mogu da poremete i odnose u nečoj porodici i da na jedan vrlo, vrlo ružan i primitivan način se petljuju neke privatne stvari, predstavljajući zapravo laži. I Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke, nekoliko puta tužio te medije. A Marko, šta da vam kažem? Prosto godinama prisustujemo jednoj vrsti strategije ove vlasti, da bukvalno svako ko želi da se uključi u javni život i da doprinese nešto našem društvu, biva medijski linčovan.
upravo zato što bi neka slobodna konkurencija ljudi i ideja pokazala kakve su to neznalice i štetočine. I svako ko pokaže želju da odvoji deo svog i privatnog života i privatne komocije i privatnog imetka, da uradi javnu stvar, on biva satanizovan. Zašto? Pa valjda treba da imamo sistem koji ohrabruje ljude da se angažuju društveno, da urade nešto za svoju zajednicu. Imamo čoveka koji je bio uspešan gradonačelnik. Ne govori se o njegovim rezultatima ili eventualno nekim slabijim stvarima. Nije diskusija uopšte na tom polju. Imamo čoveka koji je jedini Srbin koji je predsedavao Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija i za koga je lično predsjednik SNS-a zbog svojih predizbornih razloga 2014. rekao da je gospodin Jeremić uradio ogromnu stvar za Srbiju i ugled Srbije u svetu. Da bi odmah nakon što su ti izbori završeni huškao svoje medije i svoje tabloide da govore sve najgore o tom čovjeku. Slično je sa gospodinom Đilasom. Uspeh se ne prašta, ali čega se plaše? Ajmo da sučelimo programe. Svugde, ajmo da sučelimo ideje, ajmo da vidimo šta može da se uradi. Svugde u normalnim društvima mediji su korektiv vlasti. Uopšte se ne bave opozicijom. Opozicija treba da predstavi šta želi da uradi i da dobije neko vreme da pokaže da li je bolja ili gora od vlasti. Ali se kritikuje vlast da bi bila bolja. Ja ovde ne vidim i čitam danima i Beogradske hronike, ali i sve stranice u medijima. Ovde se ne govori zašto Beograd je jedina metropola koja nema metro. Zašto Beograd nema obilaznicu. Zašto je Beograd jedina metropola koja nema fabriku za preradu otpadnih voda? Zašto su sva socijalna davanja smanjena u Beogradu tako da imamo 80% ljudi koji su gradska sirotinja u jednoj metropoli koja je nekada izdržavala celu bivšu Jugoslaviju? Hajmo da pričamo o tome što se kroz Beograd ne izvozi roba iz Srbije u svet. Šta se dešava sa Dunavom? Šta se dešava sa organizacijom vlasti u Beogradu? Možemo živjeti mnogo bolje i nije to neka nauka, ali ako se mediji, ako se stranke ne bave time, ako ne diskutujemo o tome, pa neće nam biti bolje. Živećemo loše i bit ćemo zakucani u siromaštvu, Marko. I to je moja glavna poruka. Bez diskusije, bez slobode medija, bez utakmice, programa, ideja, bit ćemo zakucani u siromaštvu. Mi smo grad na Dunavu koji ima najmanje gostiju turista, preduzetnika u Evropi. Zašto je to tako? Jedini grad na Dunavu gde industrijska i ekonomska aktivnost pada. I neću vas više daviti, ali nažalost trebali bi da se bavimo svaki dan takvim temama, a ne privatnim životom i to kroz pogrešne i nakaradne insinuacije i gospodina Đilasa i gospodina Jeremića. Svakako ćemo se baviti temama koje su bitne za Beograđane i ne bih ni želeo da se mnogo vraćamo u prošlost, iako ste vi bili deo dakle, ekipe Dragana Đilasa dok je on bio gradonačelnik. Samo jednu stvar bih želeo da razjasnimo, a to je ta jedna tema koja se neprestano provlačila i na kojoj Srpska napredna stranka insistira, a to je taj dug grada Beograda koji je napravljen. Da li je to milijarda i 200 miliona, milijarda 118 miliona. Ja sam sinoć pregledao nekoliko klipova spremajući se za emisiju. Nisu baš nekako ni gospodin Mali Vesić sigurni kolika je ta cifra. Pa oni imaju svoju tu računicu, pa sad tu se oni valjda nekako snalaze. E sad, ono što je meni tu interesantno, vi ćete to još pojasniti, njih je prvo demantovo Fiskalni savet. A ono što je još interesantnije, demantuje ih njihov ministar iz vlade, odnosno ministar financija. Šta je istina od toga da jednom to građanima kažemo i da bude jasno, valjda? Evo, to treba sad da ponavljamo stalno. Možda je nekada za građane teško da razumeju, jer kad čuju milioni, milijarde, njima to mnogo ne znači i potpuno je to strašno. U trenutku kada smo mi smenjeni sa vlasti 2013. godine, dug Beograda bio je 380 miliona evra. I to je brojka koja stoji u izveštaju Fiskalnog saveta, koja stoji u izveštaju Ministarstva financija i koju je potvrdio takođe aktuelni ministar financija Dušan Vujović. E sad, problem je u tome što Siniša Mali ima svoju neku računicu na osnovu koje se
taj dug računa. Međutim, ova računica koju izvešta ima Fiskalnog saveta je jedina tačna i ispravna i tako se računaju svi dugovi u svetu. Znači, nije to izmislio Dragan Đilas pa to izračunao, nego postoji način na koji se to računa. E sad, oni nama prebacuju da taj dug je bio 900 miliona, pa je sad došao do 1.200.000.000. Ono što je važno da građani znaju jeste da mi ne bismo mogli da uzmemo te kredite da nismo solventni bili kao grad, jer su oni govorili da je grad pred bankrotom i tako dalje, što takođe nije bilo tačno. I najvažnija stvar je šta se za taj novac uradilo. Tako je, to je najbitnije, da. Tačno se zna gde je taj novac potrošen. To su bile velike investicije u gradu. Mi smo napravili 3 mosta, 45 vrtića, 9 škola, domove zdravlja, bulevare, saobraćajnice i tako dalje i tako dalje. Šta su oni napravili, ne znam. Ne mogu još to da vidim. Ali način na koji se raspoređuje novac iz budžeta je ključna stvar. Novce ima, oni kažu sada Dragan Đilas se kandiduje ponovo za gradonačelnika zato što je sada gradska kasa puna. Gradska kasa je puna bila i onda, sad je isto verovatno puna. Dakle, para ima. Para ima, s tim što u vreme kada smo mi bili na vlasti u Beogradu, oko 47% gradskog budžeta je trošeno na investicije, u ovom trenutku se troši samo 10%. Znači, nekako ste loše nešto rasporedili, nešto se tu ne poklapa. Eto, tako da nemaju šta drugo da prebace. I to je glavna tema od onog trenutka kad su nas smenili do danas i nikako da shvate da je to jedna cifra koja je već utvrđena i koja uopšte nije sporna ni u jednom smislu. Nikola, Tatjana je rekla da ne zna šta je današnja vlast baš sve uradila. Ja, posmatrajući ono što ste vi pričali, čini mi se da vi znate šta je trenutna vlast radila u Beogradu. Čak bih smeo da kažem da ste jedan od onih ljudi koji u poslednje vreme najviše o tome priča i to vrlo direktno sa jasnim brojevima, podacima i konkretnim činjenicama. Šta su vam toliko zgrešili gradonačelnik Mali i gradski menadžer Vesić, pa ih pominjete kad god gostujete? Znate kako, ja sam rođen u Beogradu i moja deca odrastaju u Beogradu. I ja moram da kritikujem ljude koje čine da je kvalitet života u Beogradu slabiji, ali da su perspektive za neki kvalitetniji život i prosperitetniji život moje dece manje. Ja ne mogu, a da ne kritikujem, Tanja je govorila o dugu. Dug se meri prema društvenom proizvodu i prema ukupnoj imovini. To su, da kažem, dva glavna indikatora. Ne samo da su minimalno smanjili dug, a nisu ostavili ništa, već su imovinu Beograda rasprodavali, opet kažem, na katastrofalan način i bez ikakve računice. Ja ih apelujem na njih da uračunaju u dug Beograda to što su 120 hektara najvrednije gradske zemlje, gradskog savskog priobalja, savski amfiteatar, dali gotovo za džabe anonimnom investitoru za koga znamo samo dve stvari. Da dolazi formalno iz Emirata i da se registrovao kao Beograd na vodi DOO. Ako oni vama sad kažu da je to glavna pokretačka snaga i Beograda i Srbije? Pa kako da se čovjek ne iznervira? Pitali ste me zašto i kritikujem. Prvo kažem, dali su 120 hektara nenamenski i bez ikakve računice nekoj fantomskoj firmi. Tih 120 hektara prema nekim okvirnim tržišnim cenama vredi 1.200.000.000 evra. Tako da nek uračunaju i to u budući dug moje generacije i moje dece. Drugo, sami ste spomenuli genijalnu izjavu koja može da uđe u neki najuži izbor, možda i za Nobelovu nagradu u ekonomiji, a to je da će dve stambene zgrade u Beogradu na vodi, takozvanom, da pokrenu razvoj ne Beograda, ne samo građevinske industrije, čitave Srbije.
još nigde nisam pročitao da dve stambene zgrade mogu da pokrenu razvoj jedne zemlje. I gospodin Vesić, ako ikad budem u situaciji da s njim diskutujem, ću ga zamoliti da mi objasni na koji način je pokrenuta Srbija sa te dve stambene zgrade. A da je za te zgrade dao 120 hektara zemlje. Moram da primetim da ste sa gospodinom Vesićem imali jednu debatu u politici, je li tako? To je bilo pre nekoliko meseci. Tačnije, vi ste pisali jedan tekst na koji je on odgovorio. Koliko se sećam, nije bilo prilike da mu kasnije odgovorite, ali ono čega se sećam jeste da više niste kolumnista politike posle 7 ili 8 godina. Posle 7 godina, da, verovatno je i gospodin Vesić uticao da je više ne pišem za politiku, jer prosto nije više imao šta da mi odgovori. Suština te polemike je bila sledeća. Ja sam rekao, ako dižete dve stambene zgrade koje prvo okupiraju strateško zemljište i koje treba da se koriste za neke komercijalne sadržaje, za neke ekonomske sadržaje, za neke sadržaje koje pospešuju razvoj Beograda i trgovinski i putnički na rekama. Ako to zemljište daš za dve stambene zgrade, čija je jedina funkcija da građanima Zemuna i Novog Beograda zaklone Beograd, a da građanima Starog Beograda zaklone pogled na reke, da li je to izlazak Beograda na reke? Ne, to je zaziđivanje Beograda od svojih reka. I ja sam u tom tekstu rekao šta je život Beograda na rekama. To su pristaništa, to je trgovina, to je Beogradska luka, to je da kruzeri dolaze u Beton halu ili na Dunavska nova pristaništa i da Beograd zarađuje pare i da živi od svojih reka, a ne dve stambene zgrade. I tu se nismo složili i on je u starom naprednjačkom maniru učinio da sad on piše neke hronike beogradske, a da ja više nisam kolumnista. Nemate priliku da odgovorite. U jednom intervju koji ste dali, ja sam čuo da se vi žalite s obzirom da ste na Vračaru i da ste tamo i rođeni, da imate problem kako izgleda Kalenac čuveni danas, da imate problem onda kad se spustite prema Slaviji pa vidite fontanu i onda dođete na Cvetni trg koji je sav u mermeru. Ako slušate, recimo, čelnike današnje vlasti, oni će vam reći, pa dobro, šta hoćete, sredili smo Slaviju, pa je sad tu umesto groba fontana, pa je na Cvetnom trgu postavljen spomenik koji vi niste postavili jednom od ljudi koji je organizovao, odnosno osnovao Demokratsku stranku, pa uradili smo toliko toga, pa smo sređivali bulevare, pa sređujemo mostove. Kako je to moguće? Nemojte više sređivati, molim se. Šta su sređivali, sredili su. Ja stvarno tu količinu neukusa pre svega nisam vidjela. Pa li ima ovde neki arhitekta, ili ima neka struka ovde u gradu koja se konsultuje? Pa kažu ovo je dobro, ovo nije. Ovo može, ovo ne može, ovo ima smisla, ovo nema smisla. Znate, ja imam utisak kao da oni bez ikakve konsultacije, naravno ni sa strukom, ni sa građanima, rade neke svoje male privatne projekte. I oni uživaju u tome i misle da su nešto veliko i lepo uradili, pritom je to strašno. I džaba gospodinu Vesiću što će ukinuti kolumnu Nikolinu. Pa mi vidimo valjda šta se dešava u Beogradu na vodi i šta postoji. I ko će da živi u tim stanovima? Da bude u gradilištu u narednih 30 godina ili kako? Znate, to je potpuno nonsens jedan. A oni misle da mi to ne vidimo, da građani to ne prepoznaju. Ja stvarno nemam želju više da odem na Kalenić pijacu na koju sam išla i sa mamom dok sam bila mala i posle, jer jednostavno to više ne liči na ono što je bilo. Ne možete da se snađete. I to je samo jedan mali primer gde vi ne možete da se snađete. Vi sad ne možete da se snađete na mnogo drugih mesta. Jer je haos u saobraćaju, jer su gužve na sve strane, raskopano je sve u isto vreme, onda imate opet privid da oni rade nešto mnogo pametno i veliko i onda pomere te pešačke, to mi je najveći hit, pomere pešačke prelaze od Slavije 10 metara, umesto da su tu bili podzemni prolazi koji su trebali da rasterete saobraćaj plus da omoguće pešacima da normalno funkcionišu i onda pomerite te pešačke prelaze i vi ste sad tu gužu saobraćaju pomerili 10 metara dalje. Znači, ništa se drugo nije desilo. I sad imate iscrtane one trake gde je nastao potpuni haos
je sad stvarno opasno ući u kružni tok Slavija. Još ako malo prislušnete muziku ili pogledate svetla, svašto može se desi. Vi ste rekli, izvinjam se Nikola, vi ste rekli da ne znate da li je u to uključena nekakva struka i da li se razgovara sa ljudima. Ja sam slušao gradonačelnika Sinišu Malog također u jednom intervju koji je rekao da se često sa predsednikom države uveče voza kroz grad i da oni razgledaju i kažu ovde ćemo da uradimo ovo, ovde ćemo da uradimo ono. Dakle, struka je ipak uključena. Ajte da kažemo istinu bez okolišanja. Ajte. Oni kroz te silne rekonstrukcije ulica i bulevara u velikoj meri izvlače par iz gradskog budžeta. I znamo i koje firme to rade i to su sad dodatni problemi i za građane i za budžet, ali i ovo što je Tanja rekla. Imaš dovoljno to da pojasnite za ljude koji recimo ništa o tome ne znaju? Mogu da pojasnim vrlo plastično. Tokom 6 meseci prošle godine rađena je rekonstrukcija Rooseveltove ulice. Znate koliko je koštalo? Ne. 10 miliona evra. 10 miliona evra je prema našem planu budžet koji je dovoljan da svi osnovci imaju besplatne udžbenike. Oni su rekonstrukciju Rooseveltove završili u decembru. Trajala je 6 meseci. Ona se posle prvog mraza, beton se raspada. Pogledajte, molim vas, slike iz Rooseveltove i vidite da posle prvog mraza, a ne smem da pomislim šta će biti posle ovog koji dolazi sledeće nedelje, ulica deluje kao ranije, ako ne i gore. Utrošeno je za nju 10 miliona evra. Oni već 6 meseci, Gračaničku, ako znate, ja sam tamo, to je moj prvi posao, oni 6 meseci rekonstruišu od Narodne banke do Peca Gračaničku. A upozoravam građane, ne daj Bože da oni novim izborima pobede. Oni su predvideli za basnoslovnu sumu rekonstrukciju 27. marta naredne godine. To će biti najskuplja rekonstrukcija ulice od Drugog svetskog rata do danas u čitavoj Evropi. I ne daj Bože da se desi. Ako te pare ne znaju da koriste ili ako ne umeju da jednu običnu ulicu zakrpe, o tome je Tanja pričala, ajmo da damo te pare za besplatne vrtiće, za besplatne udžbenike, za bolji život ljudi. A naravno mora da se radi neki razvojni projekti, ali to nisu projekti gde se ulica krpi za 10 miliona da bi se raspala posle prvog mraza. Sad ćemo da vidimo koji su to projekti koje predlaže Narodna stranka na ovoj konvenciji, odnosno prvom skupu koalicije Dragan Đilas Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Kandidat za gradonačelnika je rekao da ga često pitaju zašto on govori o tim socijalnim merama, ali da je on je pojasnio da to nisu socijalne mere, nego briga za ljude. Tako šta biste vi izdvojili od toga što se zove briga za ljude? Evo, Nikola je naveo te vrtiće, dakle, i vi ste rekli u tom prethodnom mandatu koliko je toga urađeno. Šta je sada plan ukoliko budete u prilici da odlučujete? Mi smo, kada smo bili na vlasti, omogućili pre svega trudnicama da imaju pun iznos plate dok su na trudničkom bolovanju. To je bilo 35% na onih 65% da bi imali punu platu. Čini se da je to prva mera koja je ukinuta 2013. godine. To je odmah ukinuto. Također smo imali razne druge pomoći i za trudnice, i za porodilje, za penzionere, besplatne udžbenike. To nisu socijalni slučajevi koje smo mi pomagali. Znači, to su ljudi koji ovde svakodnevno žive, koji nemaju dovoljno novca, život u Beogradu je skup i to je bila neka pomoć i doprinos da im omogućimo da se osjećaju bolje, da se osjećaju pristojnije i da jednostavno mogu normalno da funkcionišu i žive. Sve je to ukinuto. Mi naravno planiramo da vratimo sve to što je ukinuto zato što je to bilo dobro i zato što je to bilo potrebno građanima Beograda. Mi smo davali 13. penziju penzionerima koji imaju penziju manju od 20.000 dinara i za njih je to bilo veoma značajno. Vi sada imate senior karticu
gde postoje različiti popusti. Ja sad ne bih pričala na šta sve postoje, ali svakako ne postoje na one stvari koje su najneophodnije, a to su hrane i lekovi. Dobro, ali recimo postoji za hipodrom. Pa dobro, evo, ja sam se smejala kad je Dragan Đilas u jednoj vašoj emisiji rekao, pa prvo što penzioneri ujutru urade kad ustanu, odu malo na hipodrom da jašu, pa onda nastave svoj dan. Znači, moramo da vratimo to sve, ljudima je važna i ta senior kartica, oni tu nešto uštede na tu penziju koju imaju, koji su jako male i penzioneri najteže žive, izdržavaju svoju decu koja ne rade, njihovu decu i svoje unučiće i njima je značajno da dobiju 20.000 dinara i da sami raspolažu s tim parama i da odluče da li će da kupe lekove, što je za njih jako važno jer osjećaju neku sigurnost da mogu da se leče i ono što je poenta jeste da koriste ono što je njima potrebno i da žive kvalitetnije i da žive duže i da pristojno žive. Naravno. Kad god ne znate kako da potrošite pare, ostavite te pare ljudima. To je zlatno pravilo u normalnom društvu. Evo, daću vam primer kako se pare iz gradskog budžeta izvlače i zašto argument da nema para za mnogo bolji život ljudi je potpuno pogrešan. Pazite, oni su dali stranom koncesionaru da prerađuje otpad iz Beograda u Vinči. Između ostalog, garantovali su tom koncesionaru da nešto struje koju proizvede tamo iz prerade otpada, moramo da otkupljujemo po dva put većoj ceni od međunarodne. Plus taj koncesionar može na sortiranju ambalažnog otpada da ima sobstvene prihode 6-7 miliona evra godišnje. Plus obavezni smo da od njega otkupljujemo najskuplju struju u Evropi. Plus Beograd se obavezao da uvede posebnu taksu i da svake godine, pazite ovo ludilo, da svake godine na sve to koncesionaru daje 40 miliona fiksno evra godišnje. Po toj logici nas troje smo mogli da osnovimo firmu i da budemo takvi koncesionari. I da lepo živimo na račun Beograđana. A mera koju je promovisao Dragan Đilas i naša koalicija, da se da stambeni dodatak mladim bračnim parovima koji ne mogu da samostalno ili uz pomoć familije reše stambeno pitanje i da ta mera im se isplaćuje, taj dodatak 150 evra svakog meseca u narednih 5 godina, košta 27 miliona evra godišnje. Znači, samo iz raskidanja te koncesije u Vinči se može obezbediti da mladi bračni parovi reše stambeno pitanje i zasnuju svoju porodicu. A da vam ne pričam, izvinite, samo neću vas gnjaviti, da bi Beograd na vodi stavili u centar grada, ali taj nakaradni Beograd na vodi, ne onaj koji proizvodi pare i koji diže ekonomiju grada, već te dve stambene zgrade, oni sada moraju da buše neki tunel od Savskog do Dunavskog amfiteatra, koji bi nešto smanjio saobraćaj u centru, ali čija je prevashodna namjena da te stambene zgrade uopšte budu povezane s ostatkom grada. Marko, taj tunel bi koštao stotine miliona evra. Prvo, oni ne znaju da ga naprave. Ali kad bi, ne daj Bože, znali, to su stotine miliona evra. I to je katastrofa i to bi onemogućilo sve ove mere za bolji život ljudi o kojima Tanja priča. Tako da, zaista, nemam dovoljno reči da kažem koliko su ovo bitni izbori i za Beograđane, ali i za čitavu Srbiju. Kasnije ćete mi ispričati, pošto narod, građani često postavljaju to pitanje šta mislite sa Beogradom na vodi. Iako je Beograd na vodi u nadležnosti Republike, vi imate neke predloge koje sam slušao, pa bih želeo naravno da i o tome popričamo, ali postoji i ta priča oko metroa. To je beogradska priča, verovatno unazad nekoliko generacija.
bila ideja da se on započne još pre nekoliko godina, to je presečeno. Ova vlast ima ideju kako da napravi metro i vi često taj potez nazivate metro od nikuda ka ničemu. Pa ako vi hoćete da napravite stanicu metroa na Makišu i ona ide preko Beograda na vodi i tamo negde do Ade Huje, gde niko ne živi, i ne odgovara vam opcija da metro prolazi kroz najnaseljenije delove grada, jer je to i svrha metroa, ja stvarno ne mogu da razumem, mislim, da to nama neko vređa inteligenciju. Znači, evo, ja sad zamišljam plastično metro, već je napravljen, ta stanica je u Makišu, i šta se desi kad taj voz stane na stanicu? Ko tu uđe? Ko plati tu kartu? Gde se voze ti ljudi? Znate, to je potpuno... To je samo vam treba zdrav razum da shvatite koliko su besmislene sve te stvari. Mi smo imali pripremljen projekat, imali smo obezbeđene pare, ovo Nikola zna. Mislim, Vuk Jeremić je potpisao taj sporazum sa Francuzima. I mogli smo vrlo brzo da to realizujemo, tu prvu liniju metroa. To se nije desilo. Koliko ćemo mi sad godina čekati i gde će taj metro biti i šta će se desiti, to moramo da sprečimo. Tako je. Možda ćemo čekati samo do 4. marta, vidjet ćemo. Nadamo se da da. Pazite, eto, samo da dopunim sve što je Tanja lepo rekla. Mi smo 2011. potpisali strateški sporazum sa Francuskom o raznim aspektima, da kažem, tog partnerstva. Jedan od aspekata je bio da nam Francuzi pomognu, platili su studiju izvodljivosti i bili su spremni da na razne načine, kroz preferencijalne kredite, kroz tehničku pomoć, kroz prenos znanja, pomognu da Beograd konačno dobije metro. I ja hoću samo da kažem i građanima Beograda, mogu oni da buše tunele od 100, 200, 300 miliona evra. Tunele za putnička vozila. Prvo, to će ojaditi gradsku kasu i to neće doprineti razvoju grada, jer samo nezavisni šinski sistem, a to je metro, može da reši problem saobraćaja u Beogradu. I to je jasno. I taj metro, urađene studije izvodljivosti, Tanja je rekla ta prva linija, osim Francuza i dve ključne evropske banke su zbog kvaliteta studije koja je tada napravljena ponudile preferencijalne kredite. 500 miliona Evropska investiciona banka, 500 miliona Evropska banka za obnovu i razvoj. Da se tada radilo, Beograđani su već mogli za 2 godine da vide prvu liniju metroa. Nažalost, ovako nebuloznim projektima, čiji je cilj ili da se isprazni budžet da bi pare otišle u privatne džepove, ili čist politički marketing u ovoj kampanji, gde će ljudi koji ne znaju ništa o razvoju da navodno pričaju o razvoju, ali to je nešto što bi bila katastrofa za grad. Vratite se studiji koja je napravljena i dajte da uradimo ključni razvojni projekat za Beograd uz obilaznicu i još neke stvari o kojima sam pričao ranije. Još ovo vreme koje nam je preostalo, voleo bih da posvetimo tome šta vaša koalicija, dakle, konkretno nudi Beograđanima. Ljudi kažu takođe, evo i neki moji prijatelji, pa kako to besplatni vrtići, pa besplatni udžbenici, pa 150 evra za mlade bračne parove, pa odakle pare za to? A ljudi nemaju predstavu da to sve predstavlja u nekim delovima 2, 3, 4, 5% budžeta. I ukupno sve ovo o čemu smo pričali, oko 15,5% ukupnog gradskog budžeta. I to aktuelno. Aktuelno. Ne ovo koji bi mi napravili, koji bi bio veći. Bio bi, znači, veći. Sa prihodne strane. I bio bi raspoređen drugačije, to je suština priče. Jer novac odlazi ne znam gde i onda nemate para za sve ove osnovne stvari koje su... Znači, vrlo je jednostavno. Niko ne bi predlagao nešto što nije realno. Mi smo to već radili i bavili smo se raspodelom budžeta za sve te potrebe građana i jako dobro znamo kako je to moguće i matematika je tu vrlo jasna.
Dakle, izvodljivo je. Naravno da je izvodljivo. A da bi taj budžet bio razvojni, vi ste pomenuli neke od projekata koji planirate da sprovedete. Šta biste još istakli od tih razvojnih projekata? Govorili ste o delu kako bi se reke iskoristile. Šta je još to što bi moglo da pomogne da taj budžet bude razvojni? Mislim da je najvažnije da učinimo i da dopunimo infrastrukturu, da Beograd bude ono što je bio pod starom Jugoslavijom, a to je industrijski i trgovački centar regiona. Ako uradimo to, znači revitalizujemo luku, izgradimo 10 novih putničkih i teretnih pristaništa, ako budemo imali, a uz to možemo imati berzu koja je kao na u Varšavi, znači ako budemo grad ekonomije, industrije, preduzetništva, Beograd zaista može imati sa prihodne strane, pazite, sada Beograd ima manje prihode od jednog Zagreba, koji nema, Zagreb ima 1 milijardu evra prihoda, a Beograd na Dunavu, na strateškom mestu, duplo veći, ima negde 850 miliona. Ali Tanja je govorila da u okviru postojećeg budžeta mi možemo dovesti do nekih velikih stvari, neka nam dozvole. I tražit ćemo to u slučaju pobede. Da se fond zarada za školstvo, policiju i zdravstvo prebaci na Beograd. Tako da Beograd sa gradskom policijom i sa time što on isplaćuje plate u domovima zdravlja, kliničko-bolničkim centrima i svojim školama, može na tu platu ljudi koji rade u školama, bolnicama, domovima zdravlja, policiji, da doda 10 do 15%. To je moguće, Marko, odmah uraditi. Prvo, veća plata za njih, a drugo i konkretnije dužnosti za njih. Moramo imati u školama gradskog policajca. Moramo imati obavezan video nadzor. Moramo imati jednu ordinaciju opšte prakse u svakom bloku. Mnogo toga možemo uraditi, ali preduslov za sve je da se ovi nesposobnjakovići sklone u martu. Naravno, osim projekata i planova, važni su i ljudi. Srpska napredna stranka je predstavila svoju listu, o tome je dosta bilo govora u prethodnih 10 dana. Dakle, na toj listi su umetnici, bivši sportisti i tako dalje. I samo 3 člana Srpske napredne stranke, gradonačelnik i gradski menadžer, nisu na vodećim pozicijama na listi. Dakle, među prvih 25 ljudi je veći broj onih koji su nestranačke ličnosti, čime se Srpska napredna stranka hvali. Kako vi gledate na to? Voleo bih da malo uporedimo i liste ljudi, pošto uz svo poštovanje svih drugih lista, neki opšti utisak je da će to biti 2 liste koje će voditi glavnu borbu. Kako vidite vašu listu koja je predstavljena u nedelju i ovo što je uradila Srpska napredna stranka sa poznatim ličnostima, ajde da kažemo? Na čelu naše liste je Dragan Đilas i on je kandidat za gradonačelnika. Da obavestim ljude, pošto ne znamo ko će biti taj iz Srpske napredne stranke. Vi na njihovoj listi imate ugledne ljude, ali oni su ostvareni u svojim profesijama, isto kao što mi imamo ugledne ljude koji su ostvareni u njihovim profesijama, koji su stručni, imaju znanje, ali koji nemaju nameru da se bave Beogradom. Što oni ne kriju. Što oni ne kriju. Jednostavno, ljudi imaju svoj posao. Meni je uvek bilo zanimljivo kako se desi da neko ko je uspešan u svojoj profesiji, ima svoj neki integritet, se nudi da bude na takvim mestima. Pa sam pre neki dan u svojoj opštini Čuvenoj Vračar išla da uzmem neke papire. Tamo je predsednik opštine lekar, kardiolog. I ja kažem, ja predsednik opštine tu ili ja mogu da dođem da izmerim pritisak i tako. Znate, mnogo je značajnije da taj lekar bude u bolnici i leči ljude, a da se neko drugi bavi stvarima vezanim za grad. Oni kriju svoje kandidate, ne znamo ko će to da bude, neizvesnost, straste, velika i tako dalje, i tako dalje. Zamajavamo ljude, manipulišemo ljudima. A što je tu toliki problem da se kaže ovo je naš kandidat? I uvek je tako bilo i stalno je tu neka neizvesnost. Ne razumem. Pa da li se stide svojih kandidata? Ne verujem, oni kažu da oni odlično rade i da su bili na svojim pozicijama vrhunski. Ne znam. Prosto, mislim da ljudi treba da shvate
da svi oni koji su na našoj listi su ljudi koji su stručni, obrazovani i spremni da rade na unapređenju grada Beograda i da brinu o ljudima grada Beograda. Sve ostalo je... Mi na našoj listi imamo takođe puno profesora, puno umetnika, svi su oni tu, neće svi ući, ili neće, mnogi od njih neće ući u parlament, ali će oni biti tu, naša podrška, svojim znanjem i svojim iskustvom i svojim preporukama. Nikola, vas moram pitam, vi ste pravnik, da li je zakonski ili, ajmo prvo zakonski, a onda i etički, u redu da predsjednik države bude nosilac jedne liste, liste svoje stranke? Naravno da nije. Naravno da nije. Čak postoji odredba i Ustava da ne može se baviti drugom profesionalnom ili javnom funkcijom. On je ostao predsjednik svoje stranke, što je po meni sporno samo po sebi. A to što je nosilac izborne liste u Pećincima, Mionici, sada vidimo i u Beogradu, je po meni jedan sunovrat i demokratije, institucija i najbolji dokaz da se oni stide svojih ljudi. Naravno, stide ih se samo pred izbore, jer su oni odabrali ono najgore iz svih političkih stranaka, oni su regrutovali najgore, ali ti najgori im trebaju. Zašto? Pa za ono što njima treba. A to je izvlačenje para iz budžeta, spin, manipulacija, ali kad dođu izbori, shvataju da to nisu lica koje ulivaju poverenje građanima. I onda ih kriju iza balerina, bivših sportista, hirurga i očekuju da mi poverujemo da će hirurg ili balerina da odlučuje o trošenju budžetskih sredstava, a da će Goran Vesić da operiše u Tiršovoj. Naravno, nisu građani ludi i oni će prozreti takvu taktiku. Mi imamo drugu taktiku. Mi smo i kao Narodna stranka odlučili da prvo svoje ljude iz vrha stranke kandidujemo i to su jedan Zdravko Ponoš, jedna Sanda Rašković, jedan Borivoje Borović, jedni ljudi koji su u predsjedništvu Narodne stranke da bi pokazali koliko su za nas bitni ovi beogradski izbori. I svako ko bude izabran sedeće u Skupštini grada Beograda. Ali smo i predstavit ćemo sve te nove odbornike na konferenciji za štampu u subotu, odabrali jedan veliki broj mladih ili stručnih ljudi, kako sa Beogradskog univerziteta, tako i iz svojih profesija dokazane ljude, koje ćemo ubaciti u gradski parlament i koji će također tamo sedeti i raditi, koji će biti budućnost i Narodne stranke, a nadam se i političke scene u Srbiji u godinama koje dolaze. Za sam kraj, isto pitanje za oboje. Šta očekujete, kakav će se Beograd probuditi 5. marta ujutru, a sa njim i čitava Srbija, ili jednostavnije, kakve rezultate izbora očekujete 4. marta? Ja mislim da je ovo sada jedinstvena prilika i mislim da je trenutak možda i došao da se ova vlast u Beogradu smeni i da se te snage promene. Mislim da su građani toga svesni. Mislim da postoji dovoljno energije i ova koalicija je to pokazala i ja se nadam da ćemo uspeti da vratimo Beograd Beograđanima i da pokušamo da uradimo sve ono što možemo, da ispravimo ovo što je loše urađeno i da krenemo sa ozbiljnim razvojem grada i brigom o ljudima. Nikola? Verujte, ključna stvar je izlaznost. SNS uz sve svoje nedolične i neke nezakonite metode, a to je lažna prijava prebivališta, ucenjivanje ljudi, ekonomska, svaka druga prinuda. U sve te svoje manifetluke, zajedno sa SPS-om, oni će imati, po mojoj proceni, ispod ili maksimum 400.000 glasova. Ako u Beogradu izađe 900.000 ili blizu 900.000 ljudi, idealno i više, oni nemaju nikakvu šansu da obnove vlast u Beogradu.
I samo je bitno da zaista pošaljemo poruku ljudima. Ne morate glasati za Dragana, ne morate glasati za Vuka, ali glasajte u potpunoj slobodi izbora, glasajte prema svojoj savesti, mislite na svoju decu pre svega, izađite i glasajte. Ako 850 ili 900 hiljada ljudi odluči da tog dana, 4. marta, uzme sudbinu u svoje ruke, oni su gotovi. A onda kreće jedna nova, normalnija, civilizovanija i razvojna slika Beograda u godinama koje dolaze. Ponovo ćemo se ponositi Beogradom, ponovo ćemo imati svoj grad. Oni ne vole Beograd i završavam sa tim, oni ne vole ni Beograđane. Ako žele da dovode ljudi iz unutrašnjosti, da lažno prijavljuju prebivalište, znači oni ne žele da Beograđani glasaju uopšte. I ja molim Beograđane, izađite, glasajte, vaš grad je u pitanju, vaš život je u pitanju. Ako imamo solidnu izlaznost, oni nemaju teoretsku šansu da pobede. Hvala vam na gostovanju u ovoj emisiji, bilo mi je zadovoljstvo. Želim vam naravno puno uspeha, najpre u privatnom životu, a onda i u vašim poslovima i naravno u kampanji. Poštovani gledaoci, ovo je bilo Razotkrivanje. Vidimo se ponovo sljedećeg četvrtka. Do tada posjetite našu Facebook stranicu @razotkrivanje sa Markom i tamo naravno ostavljajte svoje komentare, pitanja i sve drugo što želite. Hvala vam, vidimo se sljedećeg četvrtka. Prijetno!